U vaše sobe sanjive i prisne. Sa nama ulazi raspevano jutro. Dobro jutro, dobri ljudi. Dobro jutro, dobri ljudi. Dobrodošli na talase Radio Kosjerića i ovog četvrtka, 10. avgustovskog dana. Šta mi radiš? Vreme kod nas lepo, grije sunce, radimo, trčimo, kućimo, da se obogatimo. Ja moram da znam na vreme šta ćeš ti da kada imaš. Šta kažem? Dole vlada, ne može. Reci mi kako, stoka? Šta je, sad zereš? Dobro, ima mali jagnjadi, telence, od krava, od nolikih krava, puna stala krava, a ostalo je samo jedna. Aha. Kako si prošla sa malinom? Pa da znaš da nisam dobro. Nisi dobro, jel? Vreme je dosta ubilo, slaba cena. Aha. Jesi uspela opet, sa radnicima? Opet, na... Bože drage, bit će opet nešto. A jesi radnike našla? Jesam. I ko ti je bio, odakle si? Imala sam iz Bosne, iz Sarajeva, iz... Nove Varoš iz Prijepolja, ali mi nije dalo vreme da sa njima sradim do kraja. Pa sam morala da dam nešto napola, ono što ste mi vi objavili preko radija. Da. Te sam dala napola odavde neki iz Dipčevića s mjuzemljeni. Jesu neki... dobri ljudi. Dobri, dobri, mnogo fini, dobro da mi je njih bilo propalo mi na sve. Ej, hvala Bogu. Pa nema, hoćeš ti silaziti sad u petak? Ja mislim da hoću. E, ajde, onda ćemo se vidjeti sigurno. Reci mi kako si. Pa dobro sam, kako si ti? Dobro, jesu li, kako je vreme tamo?
Znači, sad kad budeš silazila, samo da znaš, doktorka Violeta ti radi posle podne. Aha. U domu zdravlja. Ako budeš htela, možemo i mi da ti predamo knježicu. Dobro, lijepo, mnogo sam vam zahvala. Vidjet ćemo se, sigurno. Dobro, lijepo. Ne, Ljiljo, pozdravim u studiju. Hoću, pozdravit ću ti sve. I Lelu, sve, Ivana. Sve, Lelu, i direktora, hoću. I Dragu, sve hoću. Redom. Hoću, zbogom. Sviju. Zbogom, vidimo se. E, ajde, Ljiljo, zdravo. Jesi ti, Ljiljo? Ja sam baka Ljubo. Gde si, Ljiljo? Gde si ti? Pa evo mene, a gde si ti? Šta mi radiš? Pa ništa, dušo moja, tebe nema nikak, a? Pa nema, hoćeš ti silaziti sad u petak? Ja mislim da hoću. E, ajde, onda ćemo se vidjeti sigurno. Reci mi kako si. Pa dobro sam, kako si ti? Dobro, jesu li, kako je vreme tamo? Vreme kod nas lepo, grije sunce, radimo, trčimo, kućimo, da se obogatimo. Kako si prošla sa malinom? Pa da znaš da nisam dobro. Nisi dobro, jel? Vreme je dosta ubilo, slaba cena. Aha. Jesi uspela sa radnicima? Opet Bože zdravlje, bit će opet nešto. A jesi radnike našla? Jesam. I ko ti je bio, odakle si? Imala sam ih posle iz Sarajeva i... Ja, ostalo je samo jedno. Ja. Hoćeš šta sad?